Koliko sati ima? Ha? Koliko sati? Šta bi bilo? Koliko sati? Ha? Koliko sati ima? Ne mislim. Hm? Šta? Koliko sati? Ne mislim ja. Nisi? Pa pitam reko koliko ima sati, znaš kad... Ne mislim. Ima sati. Pa da. Ali ne radim sad. A? Pa ne, pitam koliko sati ima, samo gledam tu sad. A danas nedelja, ja? Ha? Nedelja danas, rekao. Da, da. Peace.